šta da vam kažem, evo od prošle godine, od 27. decembra, nas su poslali na odmor i kako tada, tako i danas. Znači, nema posla, ne radi se ništa, nema materijala, nema para. Šta da vam kažem, znači niko nam se ne obraća, kao da ne postojimo. Bilo je nekih početku problemčića s kašnjenjem plata prošle godine, a mi smo sve to, ono, ajde, bit će bolje, obećavali su nam, mi smo tu trpjeli, čekali, dok to nije eskaliralo pred novu godinu. Sad niko nam se ne obraća, nemamo pojma šta se radi. Nema niko od ozgoda dođe da nas obrati, znači... Direktori nijesu dolazili, gazda nije dolazio. Znate kako je teško bilo ovaj prednog godina ostaviti ljude bez para, nova godina, Božić i tako. Nemamo ništa novo, nama se niko obratio nije. Nemamo nikakvu informaciju od ozgoda, ne znam, nemam pojma. Niko nema, nije ni upravi, nikome se niko ne obraća. Šta, niti znamo šta očekujemo, ni šta možemo očekivati. Mi smo tražili makar... Ja kažem ovo za sebe, a mislim da većina i radnika to misli, da oni izađu sa kakvim takvim stavom. Da nam kažu nešto, da znamo na čemu. I da znamo šta da radimo. Šta da radimo, šta da čekamo. Da će se firma, da će prestati da radi, da će dosta bez posla. Pa, na tome ide. Ništa ne vidimo pozitivno u ovome, ništa se ne rešava. Veliko je mjesec i pol dana. Nema da se bojimo, to je realno. To je realno, više nekada jednostavno to očekujemo, da makar da neko izađe, da kaže, da dođu ili direktori ili gazda ili neko ko će reći makar nešto šta može da bude.